Ciao YouTube, ciao, oh, bolj me stomak, kao kod legnama. Ciao YouTube, ciao svima. Dobrodošli u ovaj novi vlog. Ja sam odlučila da vam od kuće započnem ovaj vlog. Kao, ne znam kada ću se smisliti, da li ću pogasiti društvene mreže, ili ću se posvetiti njima, da li ću se baviti njima, ali još uvijek nisam odlučila ništa što se toga tiče. Tako da vas vodim sa mnom, idemo za Beograd, kao oh my god, kao idemo u BG. Joj, ne znam, mnogo sam nešto dobro raspoložena, mnogo bi prije da se sprdam, ne znam zašto, i sa sobom i sa svima oko sebe. Uglavnom, idemo za Beograd i radit ćemo dve zanimljive stvari. Znači, idemo u Beograd zbog tri stvari, ali kao kontrola za moju posljednju operaciju koju sam imala, kao to je nebitno, idemo da skinemo nadgradnju, znači da čekam da skinemo ovu nadgradnju, više iskreno da vam kažem, smučilo mi se, da perem ovu kosu, da je stilizujem i iskreno želim svoju kosu i želim kratku kosu i to je to. Eto, to je neka novina što je sjajna novina, tako da idemo da skinemo nadgradnju i da radimo keratinski tretman i to ću vam snimati da vidite kako se to ispalo, kako će se to ispasti i tako dalje. I idemo na lasersko uklanjanje tetovaže i mog ožiljka od Lip Lifta. Da li ćete vi odmah ćete da vidite, vidite moj ožiljak i kao... Kao sad se ne vidi toliko zato što imam šminku, ali bez šminke je crvenkasto i ovdje nemam problem u sredini, ovdje i ovdje mi se malo više vidi. Tako da idemo to da uradimo i što se tiče te samo sekund da meni ne bi ispalo nešto što ne bi trebalo. Da vidite kako to izgleda, vidite da je dosta izbledalo. Do sada je urađeno tri tretmana, idemo na četvrti i ja mislim po nekom mom skromnom mišljenju da je ostalo još jedan ili dva tretmana i moja tetovaža nestaje i vi idete sa mnom, vodim vas sa mnom, idem da se vidim s nekim prijateljima također i tako. Tako da, družit ćemo se, uživajte, lajkujte ovaj video, ostavite neki subscribe, neki like i to je to, ja vas ljubim puno. Odo da skinu šminku i svašta nešto da radim i vidimo se u sljedećem danu, a to je sutra, kada ja budem zaradila za penjenje. Ja kad skoro zaboravim da vam snimam vloge, mislim da moja YouTube karijera trpi zbog moje neozbiljnosti i lenjosti. Ja se vraćam sa feniranja, pogledajte kako se bršava iz godina. Mislim, što da vam kažem, mašalah kad se pogledam. Tako da dobrodošli drugi dan, danas idemo za Beograd i idemo da skinemo nadgradnju. Iako iskreno sad ne znam kako ću da skinem, zato što pogledajte kako je lepa kosa kad je isfenirana. I sad mislim da ću zažaliti, ali... Kao, ne znam, ja sam stvarno mislim šizofrena lutkice, malo neuračunljiva, ali dobro, šta da se radi, šta je tu je. I ljudi me gledaju kao da nikad niste vidjeli, bilo smo da se snima za YouTube. I to je to, javljam vas i posle. I to je to, bye. I ljudi, evo pogledajte kosa kako je lepa, bukvalno, sad mi se ne skida na do kranja, sad sam se ipak predomislila, šta ti kažeš mama? Skidaj. Mama kaže da skidam, ja znam da je to dobro za mene da skine, da bi moja kosa porasla. Evo pada kamera. Ja sam htjela malo da popravim ovu šminku zašto sam se malo omastila. Tako da, to je to, mi krećemo. I idemo da se vidimo s našim prijateljima, idemo da uživamo. Ja vam se javljam sutra, znači što imam ja sutra laser, da, idemo kod Baneta na laser. I u petak idemo da skidemo kosu, tačnije razmislit ćemo da ćemo se skinemo. Ja ću ipak da razmislim, ne znam šta da vam kažem. Vi ćete vidjeti u ostatku ovog vloga da li sam razmislila da skinem ili da ne skinem. Ne znam, ne znam ako se izja. I like it so much. I to je to, pratite ovaj video, gledajte i vidimo se posle. Piće se devojka koja mi je pronašla sad, zato što sam i bila izgubila kad sam otešla u izlazak u Kragujevac. Tako da, evo nas, ju, na piću. Ja samo želim da vam pokažem kako sam svršala, znači, mnogo sam zadovoljna s ovom, ljudi, nikad nisam bila mršavija, hej, krou. Tako da, to je to, pa vas javljam u posle i bukvalno onako chillujemo, kao ne mogu da snimam kako. I dobar dan ljudi, dobrodošli u drugi dan, ja pijem kapicu, cheers.
Bila sam na kontroli, sve je u najboljem redu, sve je bitno i došla sam na doručak sa sestrom i poslije toga idem kod maneta na laser i vodim vas sa mnom da vidite kako to izgleda, taj tretman. I onda sutra idemo kod mog Vlatka da skidemo kosu i da vidimo kako moje kose izgleda nakon nadogradnje i nadamo se da je neću vratiti, jer ja ne želim da je vratim, ali nikad se ne zna. Meni je čas kvrcan u glavi da je vratim, ali nadamo se da nećemo i tako. Tako da ja ovdje da pijem kaficu i čekam doručak i vidimo se poslije. I doručak nam je stigao. Bukvalno smo uzeli sličan, samo što je njen sa spanačima, tako? Bukvalno izgleda pravo tko. Ajde! Arr, da! Sa! Dođi, Teo! Dođi! Ivo, kako je sladak! Staj! Dođi! I čao dobri ljudi, čao svima. Vidjeli ste neke delove ovog dana. Ja sam dodao sa mojim drugom na piće do kafeterije i poslije idem kod Vaneta na laser. Tako da ćete vidjeti kako napreduje i moje skidanje tetovaže. Znači, ostaje još jedan ili dva tretmana i gotovo. I sutra naravno idem kod frizera, to sam već više puta ponovila. Tako da sam želela ovako da vam sjajim, da vam kažem da li ste vidjeli kako je sladak pas od moje sestre, mnogo je sladak, meni je presladak, bukvalno mi je ono kao, toliko ga želim i čim budem imala onako definitivno, čim budem rešila gdje ću živjeti, kad ono to budem zaista odlučila, zato što nam je pas jako velika obaveza, znači odmah nakon toga idem da kupim sebi jednog pomeranca, znači moram, želim, hoću i presladak je. Tako da ja sada popijem kaficu, još jednu, ko što radi, ja samo po kafićima pijem kafice, ali šta da se radi, neko mora i to da radi. Tako da odem da popijem kaficu i poslije se vidimo kod Vaneta zajedno. Znači, moja kamera na telefonu je jeziva. Znači, ja zaista ako želim da nastavim da se bavim YouTube karijerom, mislim da bi stvarno bio red da kupim normalnu kameru za snimanje vlogova i mislim da bi mi život bio mnogo lakši, da bi mi kvalitet bio mnogo lakši itd. Tako da mi je to kad ste perfekcionista. Ja sam sela napolje dok što čekam mog druga, ja naravno večito čekam nekoga u životu, večito, ali nema veze. Ja, ljudi, ali danas sam baš srećna i raspoložena i svakom je sve sjajno. Sad čekam da me usluže. Evo, dolaze. Pa ide da i pitala sam i da li imaju čeviće, da bi mi ostali napolje i moj drug. Zato što je napolje hladnjikovo, nije baš toplo i rekao je da nemaju, tako da... Kafeterija šećer u Kneza Miloša, nabavite čeviće. Molim vas, nabavite čeviće i to je to. Sada što da vam kažem, ljudi, ipak se radujem što ću skinuti kosu. Ja kao najveća šizofrena lutkica juče pričala kako mi je žao, ali ipak mi nije žao zato što smatram da je svoja kosa svoja kosa. I zaista želim da je oporavim i da je negujem i iskreno da uradim keratin. I želim da skinem zato što je preduga i pošlo da me smara. Jeste lepo, jeste da se osjećaš lepo sa dugom, sfeniranom kosom, ali ono kao kad nije sfenirano je problem, kao što je raditi i tako dalje. Tako da se ipak radujem, jedva čekam se tradinom da skinem, da se farbam, da uradim keratin. Tako da je Zlatko, I am coming, stižem. Naručila sam neki latte karamela, tako da nadamo se da će biti lepo i ukusno i nadamo se da će biti da je lepo i ukusno. Ne znam da sam vam rekla da sam bila na kontroli, da je sve sjajno, usavršeno. Sve je savršeno i više nemam kontrola, tako da sam završila sa tim. Ko je novko, ne znam, imala sam operaciju. Jednu koja sam bila na kontroli, ko me prati zna o kojoj operaciji reč, ko ne, nek uđe u moje malo starije videe. Tako, to bi vam bilo to. Ljubim vas puno i vidimo se poslije. Inače sam umorna, zato što sam sinoć pila. Sinoć sam pila i zato sam umorna i spavala sam jako malo, a ustala sam u 9 ujutru. A legla sam u 5, tako da zbog toga sam umorna i... Ali dobro. Sve to za ljude. Ćao! Što je najjače, izgleda dobro. Stvarno mislim da je kafe top. Pogledajte vi ovo, ja sam u bašti. Živjela sloboda. Ajde, može. Ne, ne skinu to bote. A niste li to nisam? Zato što skoro to se skinula. Evo, super. Nisam nikom nekim ovo uopšte. Tako je.
je dobar znak. Neko, sad gledamo dobar znak. Čim se vajte malo da misle. Bože, što je tamo ta kožica? To se tako ko će boliti, ali ona kao ova izdržina će imati dalje na loptice. Imamo... E, ništa ne se hitite se. Ove su romantiske. Biće i loptice i tu smo. Nije razumjeto ono, mislim, svi smo mi drugačiji, tako da... Naravno, stođe ti svoj dođi da odredi da znate ono... Na, stođe ti stoći da gdje. Imamo isto svako. Pa sad ću da vam nalažem... Baš. I na samo tu, tu, pa mi već sve. I ovdje za moj ožiljak, za glutlice. Prošli put mi je Bani rekao da će mi srediti i ovo, ali to sam oko godinu vremena. Tako da, to je to, posle vidite proces kako to izgleda. I nadam se da ću izdržati, da mi ne boli mnogo. Pokazat ću vam moju lopticu, koliko dolazite da skidete tetovažu, da znate da uhvatite tu lopticu i boli manje, dosta manje. I vidimo se vas. I čao drugi dan je Bane, da upoznate, mislim da ga već i znate, ali evo koga ne znam da ga upozna. Zdravo. Ajde Bane, da ispričamo, ovo nam je... Četvrti tretman i vidimo kod Nikoline, ona je baš imala sreće da za četiri tretmana ovo... Tri. Tri. Da, ovo je četvrti, tako je. Da za tri tretmana ovoliko nesreće, ovo će ujedno biti i posljednji tretman. Kao što vidite, tako je. Wow, ovo je! Da, nema već. I ono što je dobro što kod nje ne postoji ni jedan ožiljak, zato što laser pitko raspršuje boju, ne prže i zato imamo ovako dobro skidene tetovaže. I vidimo napredak, a to ćete vidjeti na slikama možda bolje prije i posle. Napredak u ožicima na nosu, ove, sad je zabolje nego prošli put, da sad izgleda još bolje. I to je to. Topić, i tako da ukoliko želite da skinete neku drašku iz mladosti kao ja, da ćete se morati da posebno na ovakvim pozicijama. Da, da. Dakle, ako tični. Je ovdje, onda morate definitivno. Dakle. Ali mi ćemo sad da pokažemo kako to izgleda. Dakle. Barceloni. Barcelona. Barcelona. Pani je super. I mnogo mi se sviđa i zagadala sam se na prvi pogled kad sam bila. Da, da. Posto Barcelona, tu je Sidges, vidimo na Sidges. Berbik i tuda. Nestašice pored Barcelone, gdje dolaze samo meni. Ajde, ovo meni! Da. Jedan ti plaž izgleda koji neki detal. Dakle, da. Ali je super. Ali ja želim da obiđem celu. Možda, špavljeno. Sada idemo cijena 2. Koji nam zagreva vodu. I onda ovaj pravi ove fototermalne zone. I ovo belo je u stvari ugulisani proteini gdje on skraćuje taj kolagen i poboljšava za rastanje i popravljamo Nikolini ovaj ožiljak koji je ispao ovako kako je ispao. Sada ćemo zato da mi uradimo da bude bolji. Ok, tako. Ja samo želim da pokažem moju bebu. Pogledajte ga. Ljudi. Bebo, tijelo, tijelo. I ljudi, evo smo, došli smo Golden Line Studio kod mog Zlatka. Ćao. Tako da javite se, evo mi skidamo kosu. Ja sad ću malo vrištati, nevjerovatnije, zato što ja ovo ne mogu da trpim. Ali dobro. Jeste.
strašno, super si. Bitno je da ja operacije mogu da izdržim, a to što kosa ne mogu da izdržim, skidanje, to ništa. Ovo nije ništa. Ovo nije ništa. I ja da vam se poslije kad budemo radili keratin i da vidite kakva je moja kosa sada. Ljubim vas, ćao, mašte. I evo nas ljudi, evo je moja kosa, pogledajte kako se oporavila i porasla, hvala Bogu, zato što sam prošli put došla, bila mi je kosa do ovdje. Tako da, Zlatko, što ćemo mi danas da radimo, ja sam je već malo obavesnila i ti reci bolje. Evo, danas ćemo da uradimo, to je prethodno smo skinuli kosu koju je Nikolina nosila, sada ćemo da uradimo keratin i malo ćemo da dopunimo ove delove napred, što fale. I da se ošišamo. Da se ošišamo, nećemo više nositi na dogradnju, hoćemo, ali mali broj. Mali broj čisto za dopune, vi ćete vidjeti kako će to izgledati savršeno na kraju. Kao i uvek. Kao i uvek, popet pogotovo. Ajmo, idemo da radimo. Ćao! Sve ko će pro mene, ne računaj na mene, duša više ne... Da sam Boris Grbić. I ljudi, evo mi smo završili, stavili smo malo dopune i radili smo keratin i ja mislim da je ispalo savršeno. Pogledaj. Bukvalno, ono, kao ove moje kose u stvari, kao ti meni ništa nisi dodala, tako? Tvoje je plaće. Meni se mnogo sviđa, izgledam, izgledam mnogo, dosta svežije, tako da, Zlatko, let's bet, bravo. To je to. Tako je izgledate nakon baneta, tako da mažem ti sa plus kremu i ovdje i ovdje. Trenutno se rezultati ne vide zato što je to sve upaljeno, tako da kroz par dana će već rezultati početi da se primećuju i onda ću vam lepo snimiti. I to bi bilo to, to bi bio završetak ovog vloga. Ja sam u Kraljevu, vratila sam se. Bilo je lepo u Beogradu i srećna sam što sam obavila sve što sam trebala da obavim. Mnogo sam zadovoljna kosom, znači Zlatko je stvarno genije. I eto, to bi bilo to. Znači, ja ću se lečiti ovih dana, mazati se kremama. A mi se vidimo kada se rezultati budu videli. Ćao se. Love you all. Like, share, subscribe. Još jedno javljanje iz kreveta. Ja sam skapirala da će za rezultate, da bi se uopšte vidjeli, da vam ne pokazujem ovdje, zato što je i dalje sve upaljeno, biti potrebno sigurno nekih 10 dana. Ja sam ipak odlučila da moj vlog završim ranije, pa ću u sljedećem vlogu vam pokazati rezultate i objavit ću vam i na Instagramu. Svakako je ovo bio posljednji tretman, jako sam srećena zbog toga i naravno da ću vam to snimiti na Instagramu i pokazati, pogotovo koliko nekoga bude interesovalo, neka mi piše u DM-u. Što se ožiljka tiče, i dalje se to ne vidi koliko je tretman skinuo šta, zašto je sve sveže, prošle samo 3 dana, minimum već 10 dana će morati da se sačeka. Tako da ja želim da vam ranije izbacim ovaj vlog, uživajte, ne zaboravite da ostavite jedan like, jedan subscribe i to bi bilo to, ja vas ljubim puno. Mi se vidimo u nekom sljedećem vlogu. I želim da vidim vaš feedback kako će vam se to dopasti. Ako vam se dopadne, eto mene sa vlogovima. I to je to, ja da spavam. Ja vas ljubim i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!